I bok ljudi, dobrodošli na zadnju epizodu na mapi Stopkovo. Ljudi, danas idemo malo rajčo, malo lude stvari. Malo ćemo juriti s ovim Sky kiflom sa sirom. Ovim, vidite, tu. Ljudi, falit će mi ova mapa, ali naćemo mi neku još bolju. Mislim, svaka je mapa dobra, samo treba igrati, jel? Idemo ljudi do trgovine da vam pokažem koji sam auto kupio. Vidjet ćete, reću vam u kojem se auto radi, jel? Oh my god, ne znam više ni pričat. Uglavnom ljudi, vidjet ćete koji auto, ja sam zaboravio ime, znam da je Audi, jel? Sad ne znam, R8, A8. Oh my god, ne mogu se sjetiti imena točnog. A dobro, znate na kojeg mislim, jel? Malo sam pospan s njima u kasnoj večeri. U noćne sate, kako bi se rekla. A ljudi vidite kak je to dobar auto. I ako želite, preplatite se na moj novi kanal koji se zove Progi. Posjetite me na Instagramu dario.keller ili dario.keller. Ljudi, šta se tu desilo? Pa policija mi zaustavila auto. Valjda bi neko ukrasti auto, 100%. Čekaj da mi izađemo odavde ljudi, da vidimo šta se tu dešava. Alo? Pa nema nikog u autu. Piše police unazad. Policaji. Milicajci ljudi. Sa BMW-ovima. Ne znam zašto su mi zaustavili. Evo je R8, znao sam. Audi R8. A pogledajte kako iznutra dobro izgleda, jel tako? Pogledajte ovo. Ko zapravo. Provozat ćemo mi njega sad. Inače to je za drift napravljen tu u farmingu. Ali ne znam zašto mi policija zaustavila. A da mi pomaknemo naš ovaj četverotočkaš. Kak se zove već. Evo tu ćemo ga negdje staviti ovako. Evo aj tu ćemo u trgovinu. Ljudi, znači ovo je zadnja epizoda na ovoj mapi. Mislim na mapi Stopkovo. Biće još epizoda na novim mapama, na Progi kanalu ćemo igrati sa dobrim autima, vidit ćemo tamo, uzmemo neke. Pogledajte ljudi, zašto policija stoji tu, nemam pojma. Ne znam šta da radim s njima sad. Napravim ić, nemo koliko idu nasad, nemo kako iznutra izgleda. Ovo je inače BMW, sad ne znam koji je to BMW, jel piše pozadi koji. Ne piše, policijski je samo. Nemo koliko ide nasad ljudi. Pogledajte, ovo ide dosta dobro. Dosta dobro i koči, samo što prođe kroz ovu banderu neku. Ali ću se sudariti, da pravim tu krivinu ovu. Ajde. Oh. Dobro ide, dosta dobro. Idemo ljudi nazad do onog auta, idemo preko njive. Malo ludujemo tu na ovoj mapi zadnjoj. U zadnjoj epizodi. Ali sam odletao. Oček sam to odletio. Da vidim, da se vratim. Aha, tu ima drvo ovo. To smo srušili, ono drvo. Što drifta, pogledajte ljudi ovo. Pogledajte ovo. Mislim, ne drifta, nego skliže se jako. Ovaj Audi se još više skliže, sad ćete vidjeti. Opa, zašto tako brzo trči? Ne znam, ni ja. Ajmo ljudi u Audi uć, pogledajte ovo. Audi R8. Da ga upalimo. Aha. Jel bi voljeli imat zapravo takvog auta? Ha? Pogledajte mu svjetla. Ajmo ljudi, idemo. Polako. E, mogli bi odvesti policijski auto i ovaj auto na skakonu. Aj sam da ga provozamo jedan krug. Što ide? Jeste vidjeli? 100 sam već bio išao. Ajde da pravim ovom cestom tu. Da imamo, možemo 100 doći. Evo, stisio sam do kraja gas. Evo, 100 smo već. 120, 130. A, uspori. Da se ne sudarimo. Neće skreniti, ne znam zašto. Možda se previše skliže, da. Ajdemo ljudi staviti one na follow me. E, znate šta bi mogli? Imam jednu jako dobru ideju. Stavimo one na follow me. I onda oni skaču za mnom, iza mene, onak. To je bilo zanimljivo. Ajdemo baš isprobati. To vjerujem da niko nije pokušao do sad. Pa ćemo mi isprobati. Aju, što se ovaj kliže.
Sad ćemo mi ovako, gledajte, ja imam jako jednu dobru ideju. Znači ovako, kupimo još ovih policijskih na leasing. Evo, još jedan. I sad ćemo mi njih staviti na follow me. Ajmo. Stavit ćemo ih na follow me i idemo na onu skakaonu našu što smo napravili. Kad dođemo do skakaone, onda baš me zanima hoće oni isto skakat koji ja. Možda sam trebao Audije kupit. Dobro, Audije ćemo testirat na prvi kanalu. Evo, nek bude 10 metara, evo ga. Nek bude 10 metara udaljenosti. Pogledajte ovog što je stao tu, blokirao put svima, da ne može niko proći. Aha, evo ga, ima još par auta. Da, još par auta, pogledaj ovo koliko ih je. Ljudi, evo ga, još zadnji auto, ide, da vidite kako to izgleda. Pogledajte ovo, ljudi moji. Oh my god, pogledajte koja kolona. Već mi zapinje farming malo. Kad ima tako puno auta. Pogledajte ljudi, policajaca na jednom mjestu. E da imamo ko sve vozi. Evo tu vozi muškarac. Tu vozi isto muškarac, neki nisu u odijelu. Ovo žena neka. Šta ima ženo? Nema ništa. Ko tu vozi? Opet neka žena. Tu. Muškarac. Tu, žena. I žena. Ljudi, je li bilo više žena ili muškaraca? Nisam ni gledao. Pogledajte ljudi ovu kolonu. Pogledajte samo ovu kolonu auta. Baš da odem ovako u zrak da vidimo kako izgleda. Pogledajte ovo. Još tamo u krug ima. Ljudi, jedva čekamo ovake. Ljudi, jel vam se sviđaju ovakve epizode? Ako vam se sviđaju ovake, ćemo epizode igrati farminga na Progi kanalu. Ako želite, pretplatite se tamo. Tamo ćemo ludovati i svašta. Ajmo ljudi, sad će oni nas pratit. Sad ne smijem jako brzo išti. Evo, nemoj da se udarim onda. Ne, sad ću sve pogriješit, gledaj. Pogledajte! Ne! Policija, šta radiš? Oh my god! Jesi ti poludio? Pa šta rade oni? Pogledajte ih iza. Vidi, sam se zabijaju. Pogle ovo. Šta je ovo, ljudi moji? Pogledajte koliko policajaca se zabilo. Šta ćemo sad? Ima nekog iza tamo, čekaj. Jel su svi krenuli? Pa svi su krenuli. Ljudi, šta ćemo sad? Ajmo mi zapravo ovako. Stavimo tu auto. Napravit ćemo da on ne prati onoga više. Ne mogu se pomaknit, oh my god. E tako. Neka on prati njega. E sad ti nemoj pratit nikoga. Još. Evo ga. E sad polako treba ići. Sad će on, ja mislim, mene pratit. Sam polako ja ako trebam ići. Evo pogledajte, kreću se polako. Ali ovo bilo ludo, e. Evo, neće mi skreniti. Pogledaj ovo. Moram ići polako na gasu. Ljudi, vam se sviđaju ovakve epizode, malo da se zezamo. Ako vam se sviđaju, udrite taj like i napišite mi dolje u deskripciju da li želite da na prvi kanalu snimam takve gluposti, mislim ne gluposti, zezancije, jel? Farming zezancija. A kak bi nazvali taj serijal? Ne bi nazvao Farming Simulator. A ljudi, kak da nazovem taj serijal na prvi kanalu? Ili da svaki serijal ima svoje ime, onako, po epizodi, zavisi šta igramo, jel? Jo, sad će se ovi zabiti u mene, ne, čekaj, moram usporiti. Pogledajte ga, skliže, vidi. Pogledajte ove ludo, e. Jo, baš me zanima da ovako napravimo malo i mi klizanje, da imamo će i on. Pogledajte, svi idu za mnom. Čekaj, sad ćemo mi ovako. Imamo jednu bolju ideju. Ovako, prođemo tu. Aj, što mi skliže, di je ta skakona sad? Tu negdje, jel tak? Ja mislim da idem ravno na nju. Evo ga ljudi. Evo ga, aj brzo da iskočimo da vidimo kako će oni skakat. Ne, zapeli su ja mislim. Izudarali su se, ovaj sad neće skakat. Evo ga. Evo prošao je jedan. Jel ide prema meni? A neće ići brzo ja mislim. A ne, neće ići brzo. A hoće ići na skakonu. Pogledaj ga, šta mu je, poludio je.
Vidi ga, poludio je. Može se drugi izvuć, ili? Koji je zapeo? Čekaj da ovoga maknem. Čekaj, moramo one maknit koji je zapeo. Ovaj, ja mislim da je zapeo. Sad mi njega maknemo tam. A ne moramo maknit ovime, ovi nas prate iza, jel? A ne znam šta se dešava. U što je ovaj skočio, pogledajte ovo. Koji dalje skoči, a? Sad će ovaj iza nas pratit nas, ja mislim. Ja mislim da će uspjet sad. Bar da nas jedan auto prati, da vidimo kako to izgleda. A neće uspjet. Koji je zape? Ja mislim da je ovaj glavni. Sad će ovi kad se budu ukrenuli. Ovaj iza mene prati, a ovaj iza njega prati. Super, sad ćemo se mi zaletiti, idemo na skakonu, ljudi moji. Mislim da će ovaj put uspjet. Ajmo sad, punom snagom. Stoji nešto na sad, koliko možemo. Ovaj će sad poletio. Evo ga. Ne, nisam vidio. Eno ga, još jedan ide. A ju, šta onaj si sliže tamo. Ovo je polica tu iza nas. Što ovaj radi, šta je... Evo, ovo ja ne vozim. Pogledajte ljudi što radi. Poludio je auto. Ali dobro ljudi, evo polako dok se on skliže, vi nabacite jedan buscribe veliki. Idemo do 20.000 subscribera, evo drugi dan za redom video. Ako želite, kao što sam rekao, buscribe znači pretplata. Ovaj je izudarao sve živo i neživo. Pogledajte policajci što ne znaju voziti, da? Pogledajte šta su napravili. Bolje ja vozim onim audijom nego oni. Ali uglavnom ljudi, ako želite pretplatiti se, nažalost ova mapa je gotova. Ali nema veze, to nas dovodi u situaciju tako da ćemo izabrati neku novu mapu na kojoj ćemo igrati. To jest neku novu mapu na kojoj ćemo igrati ludo, jel? Vozit ćemo trke i tako nešto, treba mi neka velika mapa. A tu mapu ću igrati na Progi kanalu, znači tam ćemo igrati farming, ali zezanje. Znači ljudi, ako želite pretplatite se na Progi kanal, ako želite gledati ovakve ludosti, znači radit ćemo nešto... Koliko sam rekao puta znači? Jedno, 10 puta. Ja sam pospao, ne. Ljudi, ništa, vidimo se u idućoj epizodi, vi se pretplatite na Progi kanal ako želite još ovakvih epizoda. A buscribeajte se da napravimo buscribera do 20.000, jer na 20.000, znate šta je, znate i vi, svi znate šta je, na 20.000. Rumenzi Turen i pokazat ću auto kakvi vozim, Opela 94. godište, troši 6,7 litara, nema noge, jede slatko. Ide na WC 2 puta tjedno. I to je bilo to ljudi. A vidimo se sutra u novoj epizodi. Pozdrav! Kivla za sirom. Bore s pekmezom.